Pa dugi niz godina se bavim pisanjem tekstova, negde oko 25, znači od deteta, ono kao festivali dečiji, pa onda vremenom sve tako raslo, a u Liri sam 10 godina tačno. Znači od njenog osnivanja sam. I recite nam, koliko po vašem mišljenju teško napisati jedan dobar tekst? Pa ne znam, ako neko voli, ako, ne znam, po meni, treba ipak da ovaj, imamo nešto od Boga, dar, šapnuto nešto, znači od Boga, da bi pisali nešto. Mislim da ne može svako da piše i ne može da piše onaj ko ne osjeća muziku. Znači, ovaj, ne znam kako da se izrazim, da ne pogrešim nešto ili bilo šta, ali mislim da tekst u poslednje vreme piše svako i da to nije merodavno i da zato nemamo dobrih narodnih pesama. Znači, neću da kažem o svoje godine ili tako nešto, ali ono vreme kad sam ja tako bila deti, ovo, bila je pesme narodne muzike i zabavne muzike. A sada u stvari imamo i ne znamo više šta je narodna, šta je zabavna. Volela bi, zato sam ovde na festivalima narodne muzike. U stvari ove godine sam bila na Vrnjačkoj banji na festivalu, osvojila 3 nagrade, na Zlatiboru prvu nagradu za tekst. I ovaj, šta da kažem, eto, volim zabavnu muziku da slušam, a narodno da pišem baš ono u duhu prave narodne srpske pesme.